A gost nacionalnog dnevnika, nažalost istim povodom, je i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Marko Đurić. Dobroveče i dobrodošli na Think. Dobroveče, bolje vas našao. Pored toga što Priština pokušava da zloupotrebi ubistvo Olivera Ivanovića, vidimo sada da i Savez za Srbiju to isto pokušava. Kako to komentarišete? Naši građani ne treba da imaju nikakvu dilemu. Dakle, iza ovog brutalnog, bestijalnog napada na udovicu Olivera Ivanovića stoji Dragan Đilas, Jeremić, Obradović, takozvani Savez za Srbiju, Savez za sebe, Savez za silovanje. Dakle, ljudi koji se nikada suštinski nisu pokajali ni povukli pretnje koje su izneli i Ani Brnabić i mnogim drugim političkim protivnicima u Srbiji. I ja se pitam, hoćemo li kao društvo ustati da zaštitimo i Milenu Ivanović i druge nedužne ljude koje napadaju od ovog bestijalnog i neprimerenog političkog nasilja? Da li će se sada javiti različiti borci za različite vrste prava kojima, kada im ideološki odgovara, napadaju one na drugoj strani političkog spektra, a sada ćute? I imamo li mi pravo kao društvo da ćutimo pred ovakvim brutalnim napadima iza kojih, ponavljam, nemojte imati nikakve dileme, stoje najdirektnije Dragan Đilas, Jeremić i Obradović. Taj Veselinović, on je jedan od lidera Saveza za Srbiju, jedan od čelnih ljudi. I on je udovicu Olivera Ivanovića, majku sedmogodišnjeg dečaka, ženu koja je prošla kroz najgori mogući pakao koji jedan čovek može da prođe, nazvao ženom đavolom. Zato što misli da će na taj način da ubere neke političke poene. Neće. Čitava Srbija je uvređena sa time. I ostavite više na miru. I udovicu Olivera Ivanovića ostavite više na miru. Porodicu Olivera Ivanovića prekinite sa nasiljem nad bilo kime u Srbiji i nad ženama. Dakle, danas Milena Ivanović, juče Ana Brnabić. Ne znam više ko sve je bio meta njihovog divljanja i življavanja. I misle da na taj način mogu neki poen da uberu. Ne mogu. Ponavljam još jednom, uvredili su celu Srbiju, ja prvi, a verujem i mnogi drugi građani, ne želimo da ćutimo pred ovakvim nasiljem. Ovakva poruka nosi i bezbednostne pretnje. Ima li Srbija snage da se tome odupre i da li Srbija može da zaštiti udovicu Olivera Ivanovića? Mislim da nikome ne treba da pada na pamet da ugrožava bilo čiju bezbednost u Srbiji. Pogotovo mislim da ti koji tako prete i tako se ponašaju su zapravo samo najobičnije kukavice. I Đilas, Jeremić i Obradović i sve te njihove tobožnje junačine, kao što vidite, prete samo ženama, ljudima koji ne mogu da se brane, pa i vašim koleginicama koje su ovde prebijeli ispred zgrade. To nisu ozbiljni političari, zato verujem i da nemaju, osim možda nekoga sa strane građana Srbije, svakako nemaju ozbiljnu podršku, a neka se niko ne usuđuje da bilo kome u Srbiji preti i da ugrožava bezbednost. Naši državni organi, naravno, neće dozvoliti bilo kome da provodi nasilje prema poj i bilo koji drugoj nedužnoj porodici. Drugi čelnik Saveza za Srbiju, Boško Obradović, pisao je Putinu da mu objasni kako njegove službe ne rade dobro. Kako komentarišete ovo pismo? Pa, ovo mi je gotovo da mi je teško da na ozbiljan način komentarišem. Mislim da Boško Obradović pati od tipičnog napoleonskog kompleksa. To vam je ono kad umislite da ste Napoleon, pa tako i Boško Obradović verovatno pred ogledalom vežba, vidi sebe kao svetskog lidera, pa misli da će da bude veći u političkom smislu ako se obraća Vladimiru Vladimiroviću Putinu otvorenim pismom, što se inače, što je nepristojno, inače nikada se ne obraćate, bez obzira da li ste čak i na neuporedivo većoj političkoj poziciji, ne obraćate se jednom lideru druge države otvorenim pismom, to je gotovo uvredljivo, ali dakle, pišući Putinu, on misli da je važniji zbog toga, citirajući Džordža Vašingtona, a uzgred budi rečeno, interesantno je da taj Boško Obradović zapravo sedi u koaliciji, uzgred budi rečeno, sam sledbenik Ljotićeve ideologije, Ljotićevaca koji su bili na potpuno suprotnoj strani od svega za šta stoji današnja moderna Rusija, ali taj isti Boško Obradović je praktično u jednoj koaliciji koja podržava i NATO integracije i NATO politike i potpuno ideološki na drugoj strani. I jedini razlog, jedini cilj je da sebe podigne, a zapravo mogu da kažem da ostavlja jednu ružnu sliku o
o celoj zemlji indirektno na taj način, tvrdeći da i vređa, omalovažava predsednika i rusku stranu u celini, tvrdeći da oni tobože nisu informisani o stanju u Srbiji. Pa šta, da neće možda umesto predsedniku Vučiću da orden daju Bošku Obradoviću, Jeremiću, Đilasu možda? Možda za ove pretnje ženama ili možda za lobiranje za NATO i tapšanje po ramenu po stranim ambasadama? Naravno da neće. Naravno da su to ozbiljni ljudi koji znaju kako je pravo stanje u Srbiji i zbog toga i podržavaju Srbiju na njenom putu, zbog toga toliko poštuju, ako hoćete, i politiku predsednika Vučića, što je na najbolji mogući način potvrđeno i posetom predsednika Putina i ličnim priznanjem. Pa predsednik Vučić se 15 puta susreo sa predsednikom Ruske Federacije. Pošto sam svojevremeno i sam radio u predsedništvu, dobro znam. Dakle, da u svakom trenutku na bilo kakav susret sa predsednikom Rusije čeka preko 60 šefova država i vlada, država mnogo većih i značajnijih po različitim karakteristikama nego što je današnja Srbija. Dakle, Putin nas poštuje i to treba da cenimo, a ne da na bedan i mizeran način, kao što je to uradio Boško Obradović, omalovažavamo njegov dolazak. Za dnevno političke svrhe, opet, neozbiljno. Gospodine Đuriću, hvala vam na izdvojenom vremenu i na gostovanju u Nacionalnom dnevniku. Hvala vama i za kraj da poželim svim našim gledalcima srećnu Srpsku novu godinu. Smatram da je to praznik koji da nadilazi samo verski značaj, nego je neka naša nacionalna osobenost, diferencija, specifika. Srećno svima koji slavimo. Hvala vam. Kosovske teme i u